Poštovani gledoci, dobroveče. Ovo je emisija intervju Knjaževac Infa. Protekle godine u Knjaževcu na knjaževačkoj političkoj sceni pojavila se nova politička partija. Reč je o pokretu obnove Kraljevine Srbije. Predsednik opštinskog odbora ove političke partije, dr. Vladislav Smiljanić, koji je ujedno i član glavnog odbora pokreta obnove Kraljevine Srbije, sa njim večeras razgovaramo o ciljevima ove političke partije, o tome zašto se ona zalaže i drugim temama koje su vezane za rad, dakle, pokreta obnove Kraljevine Srbije. Gospodine Smiljaniću, dobroveče i dobrodošli u emisiju intervju Knjaževac Infa. Hvala na gostoprimstvu, dobroveče, dobroveče vama, dobroveče našim gledocima. Pokret obnove Kraljevine Srbije je nova politička stranka koja je na našoj političkoj sceni evo već nešto više od 6 meseci. Ujedno, pokret obnove Kraljevine Srbije je jedina autentična monarhistička stranka na našoj političkoj sceni koja se isključivo zalaže za uspostavljanje ustavne parlamentarne monarhije na čelu sa dinastijom Karađorđević. Mi imamo i monarhiju, imamo i prestolno naslednika, odnosno imali smo, ali sada imamo prestolno naslednika koji je potomak Karađorđevića, dakle, direktni potomak rodonačelnika dinastije Karađorđević, našeg velikog Đorđa Karađorđa Petrovića. Dakle, on jeste rodonačelnik naše dinastije, koja je, mogu slobodno da kažem, na jedan krajnje nedemokratski način, uz jednu veliku diktaturu, o tome ćemo, nadam se, malo dosta u razgovoru, da kažemo nešto. Dakle, nama je dinastija na jedan nedemokratski, nelegalan, nelegitiman način ukinuta i, nažalost, našu posle, evo, 73 godine naše republikanske vlasti, mi smo konačno uspeli da na našu političku scenu dođe jedna takva stranka koja isključivo želi da se vrati onome što smo nekad imali, da se ova zemlja i ovaj narod vrati svojoj istoriji, da se vrati svojoj tradiciji, svojoj kulturi, svojoj duhovnosti, da se ovom narodu konačno i najzad vrati dostojanstvo i ponos koji ga je vekovima krasio, a koji je, nažalost, u ovih 73 godine republikanskog državnog uređenja potpuno napustio i možemo slobodno da kažemo da je za narod koji se svega ovoga odrekne, što sam napomenuo, velika, velika, pre svega to je velika sramota za svaki narod, ali takav narod koji se svega ovoga odrekne, svoje istorije, svoje kulture, tradicije, takav narod nema budućnost. Dakle, detaljnije o svemu tome kroz ovaj razgovor. Za početak, s obzirom da ste vi, kako rekao smo, nova politička partija na političkoj sceni i Knjaževca i Srbije, dajte nam jednu ličnu kartu. Šta je zapravo pa ovako, pokret obnove? Pokret obnove, kao što sam već napomenuo, je postoji na političkoj sceni nešto više od 6 meseci. Mi smo stranka koja, slobodno mogu da kažem, u izrazito ekspanziji. Dakle, pored toga što smo jedina monarhistička stranka, mi smo i parlamentarna stranka. Naš predsednik, gospodin Žika Gojković, je narodni poslanik u Skupštini Srbije. Imamo i 3 poslanika u
Vojvođanskoj skupštini. Imamo širom Srbije trenutno preko 80 gradskih i opštinskih odbora. Imamo u svim opštinama povereništva i mi svi verujemo, iskreno se nadamo, da ćemo vrlo brzo na celoj teritoriji Srbije uspostaviti jednu potpunu, jaku stranačku infrastrukturu. Ja mogu da kažem da imamo i dosta članova naše stranke u mnogim skupštinama gradova i republika. Tako da, ponavljam ponovo, iskreno verujemo da ćemo vrlo brzo biti značajan politički faktor na našoj političkoj sceni, ali to nije toliko ni bitno. Za nas kao stranku, za nas kao pokret, koji se isključivo zalaže za to što se zalaže, nama je u stvari u svim našim budućim aktivnostima najbitnije da našim građanima prenesemo u stvari istinu u koju svi verujemo. Da im prenesemo ono što su tokom ovih decenija jedne pogubne, nedemokratske, slobodno mogu da kažem komunističke diktature, zaboravili. Jer im je svih tih godina o nama pričana jedna druga istorija. Istorija koja nije naša, jer naša istorija je daleko veća, daleko značajnija, daleko svetija. Ova istorija od 70 i kusur godina je neka druga istorija. To je istorija koja je nametnuta nama silom i možda nije na odmet da se i posetimo kako je u stvari došlo do jednog takvog procesa. Hitler je naravno okupacijom kraljevine Jugoslavije suspendovao monarhiju svojim tenkovima, svojim naoružanjem, a onda su ruska armija oslobodila našu zemlju i u isto vreme instalirala nama jedan komunistički, bolševički režim koji je u kontinuitetu od 40. godina uništavao i srpski narod i srpsku zemlju. Dakle, dolaskom komunista na vlast nastala jedna neviđena represija prema svima onima koji su drugačije mislili. Svi oni koji su bili za demokratiju, bili za monarhiju, bili za višepartijski sistem, a ne za diktaturu, jednoumlje, bili su proganjani, završavali su u komunističkim kazamatima, gde je vrhunac bio Goli otok. I u takvim nedemokratskim uslovima su navodno i održali neki referendum. Svi znamo kako je to bilo sa Ćora i Kutijem i tako dalje, gde su čak i oni pošteni naši građani koji su glasali za monarhiju misleći da glasaju za istinu, za budućnost, u stvari glasali i sebi, presuđivali uglavnom smrtne kazne. Dakle, to je naša osnovna misija, da našem narodu kažemo istinu. Jer, nažalost, Tita više nema navodno ni komunista. I mi smo navodno u jednom demokratskom društvu, ali se na svu našu žalost, kroz sve naše državne sisteme, još uvek vuku repovi tog nakaradnog, pre svega bi kazao sistema vrednosti. Jer taj komunistički sistem vrednosti, kažem, koji je toliko štete naneo našoj zemlji i našem narodu, je pre svega nakaradan zbog same suštine svoje ideologije. U njegovoj ideologiji je
ono što je društveno, što je zajedničko, to je dominantno. I to znači da ako si u zajednoj grupi, ako veruješ isto što veruje većina, ti si dobar i podoban, ako nisi sa njima, ti si državni neprijatelj broj jedan. Za razliku od monarhističke ideologije, koja u prvi plan stavlja individualne kvalitete, što je sasvim razumljivo i što je svakom zdravorazumnom čoveku toliko jasno da nema kolektiva i kolektivne snage ako mi u kolektivu nemamo kvalitetne pojedince. Dakle, upravo to, ta nakaradna ideologija komunistička koja u stvari definiše i kompletan sistem vrednosti u tom društvu je najveće zlo koje je zadesilo i nas i naš narod, a zadešavalo i mnoge narode koji su se, nažalost, oslobodili te pošasti. Nažalost, mi još uvek se nismo to oslobodili. Nismo i jedan jednostavan dokaz da mi još uvek živimo u prošlom vremenu, jeste i sama činjenica da smo mi jedina posleratna zemlja od bivših istočnoevropskih komunističkih zemalja koja još uvek nije otvorila tajne dosijeje bezbednosti službi. Smatramo da je to jedan krucijalni moment u našoj nameri, našoj želji da ovaj narod dozna istinu. Znači, mi moramo da narodu prezentujemo, da narod vidi ko je, šta je, u čije ime radio sve ono što je urađeno posle rata i u vreme komunističkog režima. Gospodine Smiljaniću, vi ste parlamentarna stranka, kako rekao smo. Koliko je to za vas značajno i koliko možete kroz rad u Skupštini Srbije, kroz rad u Skupštini Vojvodine, da narodu upravo prenesete ideje o kojima govorite? Naravno da sama pozicija vlasti stvara mogućnosti za tako nešto. Mi upravo se i borimo za to. Naravno, nama nije u prvom planu borba za vlast. To je nešto sporedno, ali smo svesni činjenice da jedino u sistemu vlasti imamo apsolutnu, jedinu i pravu mogućnost da narodu prenesemo našu ideju. Tako da je to jedini naš motiv i želje da uđemo u vlast. Onog momenta kada mi svoju misiju završimo, dakle, kada jednog lepog dana naša lepa zemlja bude Kraljevina Srbija, time će i naša misija kao stranke biti završena. Dakle, da samo se nastavim. Dakle, ono što je vrlo bitno, prvo i najvažnije, da bismo uopšte uspeli da idemo dalje sa našom idejom, da bismo je plasirali građanima, jeste istina. Nažalost, trenutno u našoj zemlji, u našem društvu, ne postoji politička volja za tako nešto, ali se nadam da će neko novo vreme nešto promeniti u tom smislu. Smatramo da je uspostavljanje ustavne parlamentarne monarhije za Srbiju najbolje rešenje. To ne bi bilo samo jedan spoj, jedna veza između istorijske Srbije i savremene Srbije, savremenih evropskih tendencija. To bi, smatramo, i bio i najbrži i najjednostavniji način da se konačno oslobodimo komunističkog nasleđa. Bez obzira, kažem, i na demokratske promene i na sve ono što se događalo, mislimo da bi takva jedna
drastična promjena režima, nas momentalno svrstala u red razvijenih, bogatih, demokratskih, evropskih kraljevina. Ja mogu da kažem samo da je tamo nama odavno i bilo mesto. Mi smo kraljevina od kad je neke pisane istorije, skoro 11 vekova. Mi smo 11 vekova bili u monarhističkom državnom uređenju. Jedina dva perioda kada nismo bili monarhija, kada nismo bili u jednom od oblika monarhističkog uređenja, mislim tu na županije, kraljevine, despotovine, kraljevine, carevine i tako dalje. Dakle, jedina dva perioda kada nismo bili u takvom državnom uređenju, bili su dva perioda kada smo bili pod ropstvom. Znamo, po turski prvo i naravno drugi put pod komunističkim. I sada, sa ove vremenske distance, kažemo od 73 godine republikanskog uređenja, pa ajde zajedno da postavimo jedno logično pitanje. Šta je nama u stvari donelo takvo uređenje? Da ostavimo po strani sve ono što se događalo u komunističkom tom diktatorskom sistemu, biće vremena da se kompletna istina, ja se iskreno nadam, i o tome dozna, ali da vidimo u suštini, u globalu, šta je nama sve donelo takvo uređenje. Ja iskreno mislim, a to misli i moja stranka, da nam takvo uređenje nije donelo ništa dobro. I kao državi, i kao narodu. U tom periodu doživjeli smo siromaštvo, doživjeli smo svađe, doživjeli smo ratove, doživjeli smo bombardovanja, doživjeli smo gubljenje teritorija, doživjeli smo jedno krajnje satanizovanje zemlje i naroda, gde smo kao krajnje, prosto neshvatljivo, doživjeli da od nekadašnjih budućih saveznika, budućih velikih prijatelja, budemo bombardovani. To je naravno jedno kompletno degradiranje nas kao zemlji, kao naroda. I onda se na ovo logično pitanje nameće jedno drugo, upravo ono za što se mi zalažemo. Zašto ovim najrazvijenim evropskim i svetskim zemljama, a samo da napomenem da je od 10 najrazvijenijih i najbogatijih svetskih zemalja, 7 je parlamentarnih monarhija. Postavljam svima na pitanje, postavljam i našim građanima, našem narodu, zašto je takvo državno uređenje dobro za te najbogatije zemlje sveta? Zašto je dobro za Norvešku, Švedsku, Belgiju, Kraljevinu Norvešku, Kraljevinu Švedsku? A nije za Srbiju. Kraljevinu Dansku, Kraljevinu Englesku, Carevinu Japan, Kraljevinu Australiju, Kraljevinu Kanadu, Kraljevinu Novi Zeland i tako dalje, i tako dalje. Zašto je za sve te zemlje monarhija tako značajna? Zašto im toliko znači? I zašto bi kraljevina ovoj napaćenoj, osiromašenoj Srbiji bila manje vredna? Zašto? Ako već imamo sve ovo što imamo pokazatelje. Dakle, mislimo da bi monarhija za Srbiju bila jako vredna. Pored toga što bi nas momentalno svrstala u red razvijenih, demokratskih, prosperitetnih svetskih zemalja, stekli bismo samim tim i daleko pouzdanije i veći prijatelj u svetu.
Jer samo da napomenem, naš prestolonaslednik, njegovo visočanstvo, Aleksandar II. Karađorđević, je maltene direktno ili u rodbinskim, ili kumovskim, ili u bilo kojim drugom vidu veze sa gotovo svim monarhijama sveta. Ne samo evropskim, nego i svetskim. To je jedan veliki zalog za našu budućnost. Tako da bi to, kažem, bilo nešto što bi nas momentalno pretvorilo u jednu zemlju sa daleko izvestijom budućnošću. Jer ono što se nama čini u ovom trenutku i da je trenutno dobro i da je možda neka perspektiva za neko drugo vreme, to je samo običan privid. Gospodine Smiljaniću, vi, ako se ne varam o ideji monarhizma i svim tim idejama koje su vezane za vašu političku partiju, razgovarate i u Knjaževcu sa građanima, ali čini mi se da ste organizovali i nekoliko tribina u knjaževačkim selima. Šta kažu ljudi na terenu? Pa ja sam i na početku već napomenuo da je interesovanje za našu ideju ogromno. Na kraju, to je ideja koja je bila zabranjena decenijama unazad i kao nešto novo je po prirodi stvari interesantno građanima. Građani žele i vole da čuju šta se to nudi u jednom takvom državnom uređenju. I mi, i naša je misija u stvari, da njima to objasnimo. Mi se trudimo, lepo ste to primetili, krenuli smo u narod, jednostavno i prosto rečeno. Jer mi zbog toga i postojimo. Da našim, već sam to rekao, da našem narodu objasnimo šta to znači. I kad smo već kod toga, evo i ovom prilikom, da iskoristimo priliku da ukratko u par rečenica objasni šta je u stvari ustavna parlamentarna monarhija. Ustavna, naravno, podrazumeva sam naziv, nema promene državnog uređenja bez promene ustava. I to je osnova. Ustav kao najviši pravni akt svake zemlje. Znači, mora da se promeni. Parlamentarna monarhija znači da građani, isto kao i do sada, na slobodnim demokratskim izborima biraju svoje predstavnike na svim nivoima vlasti, u Republičkoj skupštini, većina formira vladu, vlada bira predsednika, mandatara, i onda je tu funkcija kralja da imenuje mandatara vlade na osnovu skupštinske većine. Da poveri mandat. Da, poverava mandat onom koji je dobio većinu poverenja građana. Dakle, to je jedan demokratski sistem gde je kralj ujedno i garant jednog demokratskog procesa izbornog. Kralj ne vlada. U ustavnoj parlamentarnoj monarhiji vlada skupština i vlada. A kralj je tu samo da zajedno sa nosiocima vlasti i da pre svega nosioce vlasti usmerava u jednom jedinom pravcu da svi zajedno rade u interesu države i naroda. On je pomiritelj. Kralj je pomiritelj, kralj je ujedinitelj, kralj je simbol kontinuiteta, simbol snage, simbol jedinstva naroda. I to je njegova osnovna funkcija. On nije stranački opredeljen, on ne pripada ni jednoj političkoj grupaciji i njegova je jedina uloga.
on se u parlamentu i monarhijama zato i školuje od malena da sutra bude isključivo sav posvećen prosperitetu i interesu svoga naroda. Bilo je, gospodine Smiljaniću, na političkoj sceni u Srbiji partija koje su imale, ajde da kažem, tu notu monarhizma, koje su se zalagale za monarhiju, ali čini mi se ovo je sada prva politička partija koju je isključivo to cilj. Pa jesmo, nažalost, imali smo, nažalost, i možda daleko povoljnije prilike za ovako nešto. Posle demokratskih promena bilo je prilika da se pokrene ova inicijativa. Možda bi tada bilo lakše, mada smatramo i sada da nije kasno. I bilo je političkih stranaka koje su u svojim izvornim načelima bile monarhističke, međutim i na našu veliku žalost njihovi politički lideri su tu ideju napustili i samo njima znani razloga, naravno, u to ne bi ulazio i nema ni potrebe. To je prošlost. To je prošlost naša, mi gledamo budućnost i smatramo da ipak nikad nije kasno. Kaže, možda je bilo prilike, ali verujemo da i ovo što sada pokrećemo, da će to naši građani prepoznati, da će pre svega u ovoj našoj ideji videti nešto stvarno jedinstveno, nešto ozbiljno, nešto veliko, nešto što do sada nisu imali priliku da na našoj političkoj sceni vide, jer sve dosadašnje političke stranke su se uglavnom bavile sobom, svojim uskostranačkim interesima, svojim stranačkim, krajnje stranačkim egoizmom, gde su lideri tih političkih partija isključivo se borili za neke više političke ciljeve, a otprilike najviši politički ciljevi su im bili da postanu šefovi država, vlada i tako dalje. E, ono što u stvari u suštini i razlikuje, možda je mesto da u ovom trenutku sad o tome pričamo, jeste u stvari i razlika koja je ogromna između monarhističkog i republikanskog državnog uređenja. U republici je predsednik države. On je predsednik Srbije. A u kraljevini je kralj svih Srba. Tu mislim i na onih preko 4 miliona naših građana koji žive u preko 100 zemalja sveta. Druga jedna vrlo značajna činjenica. U republičkom uređenju predsednik republike je čovek koga postavlja stranka i za koga stoji stranka. Znači, on duguje stranci, duguje koalicijskim partnerima, pa duguje i finansijerima izbornih kampanja, kao što smo imali puno prilika da se uverimo, za razliku od kralja, koji ne duguje nikom ništa, koji je vanstranački. Dakle, on jedino ima tu funkciju da sve što radi, sve što je u njegovoj moći, ne velikoj političkoj, ali ima izuzetno veliku moć u smislu poverenja građana. Dakle, on nikom ništa ne duguje, nema nad njim uticaj nikakvi centri moći, što je jako važno, jer i zbog toga je takva jedan sistem stabilan, snažan, za razliku od predsedničkog sistema, koji, kažem, duguje svima, i upravo zbog toga
taj predsednički sistem je vrlo često politički jako nestabilan, podložan međustranačkim sukobima, razmiricama i tako dalje, što se u krajnjoj liniji odražava i na sveukupni razvoj i društva i zemlje. I u krajnjoj liniji i na onog našeg čoveka, na njegov. Na kvalitet života običnih ljudi. I sve ostalo što podrazumeva se naravno. Insistirate na dinastiji Karađorđević? Apsolutno. Mi imamo i presto i prestolonaslednika. Kažem, to su naši potomci našeg rodonačelnika, našeg čoveka koji je zadužio Srbi, srpski narod, dakle vođe prvo srpskog ustanka. S tim što je to i čovek, kažem, koji je i u ovom trenutku, kada je samo ima titulu prestolonaslednika, jako mnogo i on i njegova, njeno kraljevsko visočanstvo, jako mnogo pomažu našoj zemlji, našem narodu. Mi smo svedoci svakodnevnih akcija, oni imaju svoje ove fondacije, da, ove fondacije svoje, preko kojih pomažu i bolnice, i ustanove, dečije, staračke i tako dalje. Kažem, svedoci smo njihove vrlo žive aktivnosti. Naravno, naš prestolonaslednik se ne meša u politiku, jer to ne bi imalo smisla. On je, kažem, već sam to o tome govorio, kralj je vanstranačka ličnost, ali je uvek spreman i u ovim uslovima, kada je još na nivou prestolonaslednika, a da će Bog da će jednog dana i u našoj prestonici, Beogradu, biti krunisan u kraljevine Srbije. Gospodine Smiljaniću, da li možemo da očekujemo da vaša stranka učestvuje na nekim narednim parlamentarnim lokalnim izborima? Pa parlamentarni, kao što smo sinoć čuli, neće biti ovom prilikom, ali imamo... Ali bit će ih jednog dana. Bit će, naravno. Naša prva prilika da pre svega pa profilišemo našu političku stranku, da je prezentujemo građanima, jesu sada ovi prestojeći beogradski lokalni izbori. Mi na te izbore izlazimo dostojanstveno, samostalno, što potvrđuje upravo i onu našu težnju da nam je politika i težnja da po svaku cenu uđemo u vlast nešto sasvim beznačajno. Jer da smo to hteli, mi bismo se možda priključili nekim koalicijama, nekim jačim strankama, trenutno od nas, ali mi to ne želimo. Mi želimo da samostalno izađemo pred građane, da im prenesemo našu ideju, ne da ih ubeđujemo. Mislim da za to nema potrebe. Verujem da će naš narod lako prepoznati ono što mi želimo da mu kažemo. Naše je samo da našem narodu prenesemo istinu. Istina i samo istina, to je najbitnije u ovom trenutku. Jer ono što su do sada pričali, to su prazne priče, to su populističke demagogije koje su nas na kraju krajeva i dovele do ovog stanja u kome se sada nalazimo. Mi decenijama tapkamo u mestu, decenijama smo na onim pozicijama i onom nivou i kao narod i kao država u kome smo bili decenijama unazad, bez ikakve neke vidljive i opipljive perspektive. Bez obzira što
i ovi koji su sada na vlasti pokušavaju uporno da nas ubede da je sve ovo što radimo dobro. Samo da se razumijem, ne kažemo da to nije sve dobro. Ima tu jako dobri stvari. Ima. Težnja sadašnje vlasti ka Evropskoj uniji, to je dobra stvar. Tamo je nama mesto i tamo je mesto bilo odavno. Da je bilo istorijske pravde, mi bismo možda bili i osnivači Evropske unije. Ali o tom potom. Dakle, nije sve nešto što mi apsolutno negiramo. Ima republikansko uređenje samo po sebi nije zlo. Republikansko uređenje imaju i mnoge evropske države. Savremene, bogate države. Ali sistem vrednosti kod nas je u stvari onaj problem. To je sistem vrednosti koji su nam nametnuli komunisti i koga mi ne možemo da se oslobodimo. Jedini način da ga se oslobodimo, to je u stvari promjena državnog uređenja. Da konačno shvatimo i mi, naš narod, da je lični, individualni kvalitet iznad svakog grupnog i stranačkog. Kolektivnog. Kolektivnog, da, upravo tako. Dakle, individualni kvalitet iznad kolektiva. Pravi, pametni, obrazovani ljudi na pravim mestima. A ne na mestima zahvaljujući svojoj nekoj pripadnosti, nekim grupacijama, stranke i tako dalje. Ali mi smo svedoci da je taj sistem još uvek jako, jako ukorenjen u sve strukture vlasti. Pa evo jedinog primjera, ajde, da bismo bolje razumeli, mada to naš narod razume. U komunističkom sistemu nijedan direktor preduzeća nije mogao da bude ako nije bio član komunističke partije Jugoslavije. U ovom današnjem sistemu nijedan direktor javnog preduzeća ne može da bude ako nije član stranke na vlasti ili koalicije na vlasti. Šta to znači? Znači, to su ti repovi tog nazadnog sistema vrednosti. Možete vi da budete ne znam koliko i pametni i obrazovani i stručni u svom delokrugu posla. Ali ako niste sa nama, vi niste naši, vi ste nepodobni i ništa vam ne vredi. Gospodine Smiljaniću, da li mislite da će to biti lak posao, evo za kraj to pitanje, da, kako kažete, se promeni svest, pre svega kod naroda? Pa naravno neće biti lako. Svesni smo mi te činjenice. Jako je mnogo vremena prošlo u onom drugom sistemu. Naš narod je pošten narod i naš narod u stvari, možda mu je to u neku ruku i mana što voli da sluša i voli da veruje. A da nikad i često to nije dobro. Dakle, dugo je pričana jedna priča, ušlo je to u pameti našem narodu, jer to su već par generacija koje to slušaju, ali mi iskreno kažem, verujemo, ja sam već to kazao, verujemo u to, verujemo u poštenje pre svega našeg naroda, da će on prepoznati ovu našu ideju koja je krajnje poštena, koja je jedina prava u stvari, i da će to naš narod prepoznati i da ćemo u dogledno vreme, naravno sve više i više, pridobijati naše građane za našu ideju i da ćemo u jednom momentu, kada ta naša ideja bude dominantna, naravno odlučiti odlukom građana. Državno uređenje mora da promene građani. Državno uređenje ne menjaju ni stranke, ni pojedinci. To mora da odluče građani. Dakle, na jednom referendumu, građanskom referendumu, građani će se izjašnjavati da li žele republiku ili monarhiju. Ali naravno, ne
u onakvim uslovima u kakvim je Tito njegovi komunisti i u kakvim su održali referendum na to isto pitanje, nego u jednom sasvim demokratskom postupku, jednoj proceduri gde će građani iskazati svoje slobodno mišljenje. Da li je san o povratku monarhije u Srbiju vratio vas u politiku posle dugog niza godina? Iskreno da kažem, jeste. Ja sam, zna ova naša lokalna politička, ja sam bio lokalni političar, nisam bio neki političar nekog ranga, ali bio sam jedan osnivača opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije. Bio sam još na kojekakvim funkcijama, to nije toliko ni bitno, ali sam na kraju krajeva shvatio upravo ono o čemu sam vam sve ovo vreme pričao. Da sve to što se radi, da sve to apsolutno nema nikakvog smisla. Da je to sve tapkanje u mestu, da su tu jedini motivi svih tih ljudi koji se bave politikom, isključivo lični motivi, i ja se u tome nisam našao. Ja sam i onda ušao u sve to čistog srca, sa verom, sa entuzijazmom. Međutim, razočarao sam se naravno sve to, da ne dužim, i digao sam ruke od svega toga. Međutim, ovo što je sada pokrenuto, to je nešto više od politike. To je nešto što je po mom dubokom ubeđenju, a naravno i po stavu moje stranke, budućnost ovog naroda. Budućnost naše dece. E, upravo mi je to bio najveći motiv da se vratim i da pokušam, eto, nekim svojim skromnim iskustvom, znanjem, tako dalje, da koliko toliko doprinesem toj ideji. Da tako i završimo. Hvala vam na razgovoru. Hvala i vama na poziv. Što ste nam eto približili ideje za koje se zalaže pokret obnove Kraljevine Srbije. Hvala i vama i nadam se da ćemo se u budućnosti češće razgovarati na ovu temu. Poštovani gledaoci, bila je ovo emisija Intervju. Naš gost bio je dr. Vladislav Smiljanić, predsednik opštinskog odbora pokreta obnove Kraljevine Srbije. Na gostoprimstvu zahvaljujemo GB klubu.